Različite tehnike i različiti motivi na slikama članova umetničkog udruženja Nova Pazova objedinjeni su pod imenom Čuvari na šestoj po redu godišnjoj izložbi ovog udruženja. Ime izložbe simbolizuje ovo umetničko udruženje koje je čuvar tradicije, kulture i umetnosti u Novoj Pazovi, a za inspiraciju je poslužila slika Čuvari ognjišta Nene Zagorac. Ja se bavim rezbarenjem, bušenjem i brušenjem ljuski od jaja. Da li je to jaje od noja, goluba, ptice, bilo koje? Hortenziju sam radila negde letos, kad je sezona bila, a voda se svečana sam radila sad, proteklih mesec dana. Izlaže već od skoro do osnivanja ovde i večera sam izložio dve mrtve prirode. Specifičnost ovogodišnje izložbe predstavljaju dva izložena rada uspešnih ruskih slikara iz Kazanja, Jurija Leonida i Tatjane Brnjikov. Izloženo je preko 40 radova 30 slikara i umetnika, a da udruženje uspešno funkcioniše pokazuje i 11 novih članova od početka ove godine. Godišnja izložba uvek razlog za veliku radost, pa eto mogu da kažem da se radujem i novim članovima, to su divni, dragi ljudi iz našeg okruženja, iz drugih umetničkih udruženja koji vrlo rado dolaze kod nas da učestvuju na našim kolonima, a tada već požele da budu i naši članovi. Mi smo zaista otvoreno i otvorenog srca ih uvijek primamo. To je deo naše radosti. Opština Stara Pazova podržava i izdvaja za kulturu značajna sredstva. Prošle godine uloženo je preko 20 miliona dinara u kulturne manifestacije, među kojima se našlo i ovo udruženje. Umetničko udruženje Nova Pazova je konkurisalo sa nekoliko projekata koji su svi prošli na našem konkursu i mi ćemo i dalje podržavati. Jer kad vidimo ovako ovoliki broj posetilaca, slikara, umetnika, vajara, pesnika, muzičara, mislim da nam to daje postrek da i dalje pomažemo našim umetnicima. Otvaranje izložbe upotpunila je Darija Danka Dekić, najmlađi pisac Nove Pazove, recitovanjem pesama iz svoje prve knjige Moja prava.